Obožavam da fotografišem. Ovo je baš lepo. A i ovo je lepo. I ovo je lepo. A ja sam lep. Selfie levi, selfie desni. Fotografski malo da se onesvestim kad sam čuo da si pre kad hoćeš da imaš fotografiju morao da ideš kod fotografa u atelje da se slikaš. I to ne ovako usput, kad ti padne na pamet, kao što se to danas radi, nego samo kad se u životu nešto važno dešava. Naprimer, kad krećeš u školu, kad se ženiš i tada se obučeš u najlepše odelo i namestiš frizuru i nema 100 snimaka, nego samo jedan klik. I to je to. Ništa Photoshop, ništa filteri, nema popravki. Ako baš nešto mora da se popravi, fotograf te lepo istušira. Istušira? Ne kaže se istušira, nego retušira. Malo ti docrta i nacrta nešto da popravi fotku. Tako da si u životu imao 1, 2, 3 fotografije, ali samo ako si bio dovoljno imućan. Jer si morao da platiš fotografa. Ako nisi, onda ništa.